A kako ste vi, momci, šta vi radite? No dobro sam, Mare, hoće da snimi ovo za Discord, ali nešto nismo humoristični danas. Svrbi me sis. Pa sad ovo, znači, kopao po kontejneru, ko će da kopa, kopala bi, ali sramota. Znam to mjesto, druže, tu moj drug upao u kontejner. Okej. Nego što ti nisi odgovorio na pitanje moje? Da li bi jeo Boru Drljaču? Reci to majci, pa da im žeći ti bilo. Ja bi. A da, podigao sam volijum na mikrofonu na 100, a bio na 29. Prije mi mikrofon morao biti u šupku da bi me čuo, sad ono, pore mene. Ja sam zaboravio donji dio da stavim. Mislim da se opet pobiješ kume. Da, malo onak negoti burek ljude što si tamo klemaju da je njihova hrana, ono sve pokupili od Turka, brate. I rasipaju si tu neku njihovu nacionalnu osnovu, onak. Jesi ti rekao burek ljudi? Džede, A, jesi znao da sam ja vidovnjak? nisam znao, šta je bilo? Ja imam mistične moći. Kakve moći? Na primjer, kada čuješ pljesak, ti ćeš zaboraviti da si peder. Eto, nema na čemu. Nisam ja ništa čuo. Eto, i to si zaboravio. Ja sam i bolje nego što sam mislio. Nisam ja nikakav pljesak čuo. Eto, vidiš. I da, znaš šta sam tada ti kažem, Davor? Viš to malo govno, da je to ispušta ono vodu, ono piu. Idem ja, vraćam se iz teretane pre neki dan, vidim klinca bajo go, ono u gaćama, sjedi na tome sranjetu i pušta da voda ide u njegov anus. Slušaj, to ti je dečja stvar, to ti čovjek dečko se pere, nema se ne para kući, a ti nema dečko. Ne idem go, ja sam kažem, mud. Ja bi isto radio da sam ovo. Okej, ja ne znam ovo sranje kako se igra. Jedino ja nisam ubio nikog. Jebem li ti? Umri. I posle kaže ne znam. Brate, moji metkovi kao da im ne deluju damage, ih pucam u glavu i ni čučem ništa. A dobro, ti gumenjake smo tebi stavili. Ali znaš da bukvalno se tako osjećam, ono. Najviše damage što sam dilo kad sam ubio mog no scope. Oni tamo imaju pismo svoje. Imamo. Znaš, ima riječnik koji je prije srpskog sastavljen, vjeruj mi. A, pa to ne jezik što su nas uzeli, pa ne, Jes, jebote. Misliš što je Vuk Karadžić prepisao? Evo, sad baš gledam na netu. Prvi put je bosanski jezik oko 1300-te. Dečko, 1300-te carstvo smo već imali. Od Zagreba do Bugarske do kraja tamo. Carstvo. Vi tad učili da pričate. Zamisli samo tu sliku, onako po ekvivalentu Beograda tada oni šetaju ljudi i sve to. I samo vidiš, pa pobrati me, mogli smo otići na lov ove zime, kao mogli smo, a eno nam ga prijatelji, zdravo prijatelji. Šta mu je? Bošnjak. Ana bolno kuće. Šta je boli? Vidi Olivera ispod. Ana bolno kuće, majmu. Trde. Ana bolno kuće. Ana bolno. Ja mislim, brate, boli kuće. Ne, 11. je level, ti si 16. Aha, Ana bolno. A vi stvarno. Au jevot. Je moguće ti je to sutra voda skapira. Da. Aš u pičku mate. Aj skineš mi se s kurca s tim glupiranjem, ja bi da izbjegnem ti tetku bao, odjebi. On je kjeva, baju. Slušaj, ja sam ti lepo rekao, Bog na nebu, gara na topu, nema tu između. Znaš ti što uvijek bot nafid? Bog kad je pravio zemlju, on nije pravio bajo bot, on je sve pravio na top, na gore. Bog je došao rekao mid, tu smo mi, a top je gore, tamo je ovo. Bot je uvijek nafidao, baš iz tog razloga što Bog nema to. Tu si sam, nema pomoći, bajo. To je drugi krug pakla. Moja baba sinoć je ušla u moju sobu, potom hladnim prstima prišla ih među nogu, stavila ih nežno gdje sunce ne sija, hrapao im je glasom pitala da li prija. Bako, boli me, ostavi mi guzu, ako kažu tati ići ćeš u čuzu.
tako šetaš kad si u kolicima jebeni, samo znaš da se znojiš. I da pipkaš 3 dugmeta u bralhali, jebem ti mam. Bog ti uklonio sve u život, samo ti dao 3 prsta. Ja sam invalid i kura, i vidi si. Ono silovatelj silovo ženu i onda došao peder silovatelj silovo silovatelja. Šta je ovo? Ama čoveče umri, druž. A ovo nije Srbi, druž. Koji peder. Ujebe, glega, koji peder. Šaren, druže. Šaren ko moj dildo što sam turo u šupak sinoć. Neš, vidimo se u sljedećem životu, ja sam dobio verovanciju. Joj, kad mi ćale uđima se krsti, druž. A čovjek musliman. Ja ne znam šta svi smijete, druže, ovo je normalno za brohala igrača. Al Buraš čovjek kaže, ja sam Živko i Slobodan, znači čovjek ima 2 imena. Ne, zašto si to pomešao, ne kontam. Živković mu je prezime, pa mu ne glupo. A to mu je prezime. Živković. A Živković. Na ići, bate. E sad. Eto, i posle ja imam gay smack, puši bre kurac. A moj original. Mamu ti jebem, ti si leteo. To su moji rekli pre nego što su izgubili sin. Beži od mene, ubiću se. Ubiću. Aha. Pustit ću prvo sebe, onda u tebe. Aj, seri, ubio ga. Slay! O, Slay! Uje. Queen! Čekaj. Op. Aha. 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 8, girl, 8. Ja. Je. 10 of the 10. Je. Ja gledam kako se ovi šebrkaju. Što? Ja to nisam ni htio, ja se te odladim gore. Ona mene pali, kurve su mi tu. Al mi ljubav fali, ona Ne, zaboravim kako se u pluća me bole, eto, jebale me pluća. Sad kad Davor dođe, pa zatutio zato što pušiš, pa no fucking shit. Zamisli umreće zato što pušim, boleće me pluća zbog toga, pa nema, nemoj srat. Ne rade. Ne rade. Jebem ti. Dobro je. Ne rade. Pitko raspala. Jebem te usta, ustima te jebem. Karma. Slatka karma. Karino jedna stara. Mislim, ako ti ništa, na mene je pao ormar, na mene je pao ormar. Ja sam isekao svoju ruku pokušavajući da seče paprike, šta vaš od mene? Dobro, kad te molim, uđi, treba mi neko kršten ovdje, da su kad su kršten rekli ti ćeš znati da igraš LOL. Molim. Molim me koliko hoćeš, ja radim prvu smenu sutra, znači ja treba legna Ne radiš, evo sad ću ja se ne radi. Slušaj, jedan kao Nije. jedan. A, šta kažeš? Shvatit ću to kao možda. Mare! Okej, ovo je baš onako letnji vibe, okej. Da, ljetni vibe, evo ti 2 zvijezde baš. Ali, evo ti 5. Za piruete 3 zvijezde, realno. Za outfit 5, girl, 8 devoured. Slay, ovo 4 lagano, jao, pojela, bukvalno pojela. A zato, jump? Jebem ti tetko, znaš, vidio sam te kraj iskog oka. Ljudi, molim vas. A ovo mi je nekako... Dancer model. Ovo mi je nekako Kalifornija vibe, nije baš Hollywood. Da ga zakoljemo. Ej bre. Bugari. Ej, ljudi. Trojka. Ljudi. Nije. Jan. Aj, Mare, aj skineš mi se s kurca, znaš. Ovo ti je za ono malo pre pičko. Al sam ja popio metak, opa, ima cheater. Ja bi da mi idemo na A. Hajmo. Aha. Dobro, realno pojela. I Mare je realno pojela, GG, bravo. Svaki dan kad se vratim u stan, sve moje